Tim povodom Nikola Vučan, naš gost u studiju, predsednik opštine. Dobro jutro pre svega, Nikola. Dobar dan i dobro jutro. Hoćemo da počnemo prvo od toga šta je zapravo od infrastrukture izgrađeno u Smederevskoj Palanci, pa da pređemo onda na to šta je u nekom planu za naredni period. Svakako ono što je bitno za Smederevsku Palanku da je to opština koja je eto, u neposrednoj blizini Beograda, našeg glavnog grada. Mi pripadamo Podunavskom okrugu. U proteklih 4 ili 5 godina unazad dosta toga se uradilo, možda čak i više nego ikada do sada. Naravno, uz nesebičnu pomoć i predsednika države i vlade Republike Srbije i svih resornih ministarstava, mi smo uspjeli da od jedne opštine koja je onako potpuno bila zapuštena i devastirana, da vratimo pre svega Smederevsku Palanku na mapu gde ona nekad bila i da se okrenemo tim infrastrukturnim projektima i ono što je zapravo i primarno za bolji život svih naših građana. Ono što trenutno vidimo ovde u kadru je svakako rekonstrukcija opštine Smederevska Palanka, opštinske uprave, uz pomoć Ministarstva rudarstva i energetike. Uspeli smo da kroz konkurs kroz koji smo učestvovali da kompletno zgradu renoviramo, zgradu gradske, to je zgradu opštine Smederevska Palanka. Mere energetske efikasnosti su konkurs gde smo učestvovali i ono što je sada bitno da smo eto posle od 68. godine od kako je zgrada useljena do sada nikakvih rekonstrukcija nije bilo. Uspeli smo pre svega da smanjimo svakako pre svega račune za struju, onda naravno sve što prati mere energetske efikasnosti i da dobijemo jednu potpuno savremenu zgradu u opštini Smederevska Palanka. Tako da, eto, sem tih, da kažem, infrastrukturnih radova na objektima, ono što je prepoznatljivo svakako kogod da krene ka Smederevskoj Palanci, vidjet će da je putna infrastruktura, gotovo svi pravci ka Smederevskoj Palanci od Beograda, Smedereva, Velike Plane, Topole su rekonstruisani. Uz pomoć države i predsednika Aleksandra Vučića uspeli smo da potpuno putnu infrastrukturu promenimo i to je zapravo bio i prvi korak i za dovođenje stranih investitora i za potpunu promenu života u Smederevskoj Palanci. Šta je u planu za neki naredni period? Eto, vidi se da ste stavili ste akcenat na izgradnju puteva, čini mi se, u prethodnom periodu. Pa svakako, to je nešto što, opet kažem, što je zaista bilo devastirano i što nas je nekako pokrenulo da, naravno, i sve ono što se dešavalo nakon rekonstrukcije puteva se upravo dešavalo iz tog razloga jer smo uspjeli da sredimo putnu infrastrukturu. Drugačije je kad vi sada dođete iz Beograda za 45 minuta, nekada je trebalo mnogo, mnogo duže. Tako da je to bio pokretač celog našeg ciklusa, znači koji se pokrenuo poslednjih nekoliko godina u Smederevskoj Palanci. Da pričam i o tome da Smederevska Palanka je jedna od opština koja mnogo pomaže i ulaže u našu decu. Cene vrtića smo smanjili za 50%, boravak deteta u vrtiću u Smederevskoj Palanci je manje od 3000 dinara mesečno. To je zaista jedna, onako da kažem, popularna mera pomoći roditeljima. Sa te strane učestvujemo onoliko koliko možemo kao lokalna samouprava. Za prvo rođeno dete dajemo 120.000 dinara, za drugo rođeno dete dajemo 120.000 dinara iz lokalnog budžeta, plus država Srbija, što daje, siguran sam, možda i najviše u regionu kao država, pomaže mladim roditeljima. Tako da, eto, to su neke stvari koje su nama bile primarne da prosto pomognemo mladim roditeljima, oni koji se ostvaruju kao roditelji, da ostanu u Smederevskoj Palanci, da ostanu u svom gradu, da tu zasnuju porodicu i da tu pre svega rade i naravno da žive. Tako da, naravno da, eto kažem, od te putne infrastrukture sve je krenulo, doveli smo stranog investitora, kompanija Kyungshin Cable, imamo u najavi još jednog investitora, svakako da je tu i fabrika opreme mašina Goša, to je nešto što je prepoznatljivo i bilo prepoznato i u staroj Jugoslaviji kao jedan veliki gigant industrija koja je zapošljavala preko 10.000 ljudi. Nažalost, vremena su se promenjala. Mi danas imamo Gošu, ali imamo Gošu u Smederevskoj Palanci koja je u ovom trenutku zapošljava oko 1.000 ljudi. Tako da kažem, to su sve segmenti koji čine u ovom trenutku život u Smederevskoj Palanci mnogo boljim nego što je to bio do sada. Dolazak stranih kompanija i razvijenje firma, odnosno kompanija koja već postoje, verujem da je doprinalo do smanjenju broja nezaposlenosti. Da, svakako. Mi smo pre 4 godine imali na birovu za zapošljavanje negde oko 4800
nezaposlenih lica. Uspeli smo eto za 4 godine da to smanjimo na neki 2000 i nešto, za gotovo 60% smanjimo broj nezaposlenih lica sa Biroa za zapošljavanje. Naravno, dovođenje stranog investitora, ali i mala privreda u Smederevskoj Palanci i industriju u Smederevskoj Palanci koja posluje svakako doprinela tome i dala taj segment boljeg pre svega pristupa ka zapošljavanju nego što je to bilo pre. Tako da, eto, kažem, uspeli smo da smanjimo, drastično smanjimo broj nezaposlenih lica i ono što nas svakako sad u ovom trenutku, ono što nam pruža mogućnost je da možemo da pregovaramo i dalje sa budućim investitorima, kako lokalnim, tako i nekim stranim, tako da trenutno smo, da kažem, dobro mesto za ulaganje. Da li imate u planu neke strane investitore koji će možda doći u Smederevsku Palanku i... Pa svakako da imamo dosta zainteresovanih investitora, ne samo za otvaranje novih kompanija i novih firmi, već i ulaganje i u banjski turizam i generalno u tu granu turizma koja je u Smederevskoj Palanci nekada bila prepoznatljiva. Banja Palanački Kiseljak je jedna od najstarijih banja u Srbiji, jedna od banja sa možda najlekovitijom vodom. To je bila nekada treća voda u Evropi po onome što zapravo u njoj ima i šta sve leče. Tako da pregovaramo. Naravno, tu nam je pomoć države Srbije u svakom trenutku prisutna. Tako da, eto, kažem, mislim da se stvara jedno lepo mesto za mnogo bolji život u našem gradu i naravno sve ove investicije koje će doći da će potpuno promeniti život u našem gradu. U tom smislu, konkretno, videli ste, juče je predsednik bio na otvaranju brze pruge Beograd-Subotica. Vi ćete za samo sat vremena moći da iz Beograda stignete do Subotice brzim vozom. Tako će se desiti i do 27. godine, da ćete moći iz Beograda do Smederevske Palanke da stignete za 28 minuta u Smederevsku Palanku brzom prugom. Tako da su to zaista projekti koji će potpuno promeniti život, omogućiti deci koje se školuju u Beogradu da ne plaćaju stanarine ovde, već da žive u svom gradu, da studiraju u većem gradu. Ne mora to samo da bude Beograd, naravno tu je Kragujevac i Niš i svi veći gradovi, ali svakako će mnogo brže stizati do svog mesta uz pomoć projekata koje država Srbija trenutno sprovodi, a to je svakako brza pruga. Ono što nas očekuje svakako je, pored brze pruge, izgradnja nove aerodromske piste. Želimo da budemo pokretač celog tog, da kažem, i turizma sa jedne strane, znači, a i onoga što imamo preko 70 godina postoji aeroklub u Smederevskoj Palanci, jedan od najstarijih možda klubova u ovom delu Srbije, tako da želimo da se i sa te strane razvijamo, da privučemo mnogo veći broj ljudi da poseti Smederevsku Palanku i da iskoristi sve te potencijale koje mi imamo. Poslednji projekat jeste projekat unapređenja energetske efikasnosti. O kakvom se projektu radi? Projekat unapređenja energetske efikasnosti je zapravo projekat koji sprovodimo sa Ministarstvom rudarstva i energetike već 4. godina za redom. To je svakako pomoć sugrađanima za konkurs koji oni konkurišu, znači zamena stolarije, toplotne pumpe, grejanje, znači sve ono što je neophodno da se kroz te mere energetske efikasnosti jedna porodica ili jedno domaćinstvo može videti konkretne efekte, a to je svakako umanjenje računa. Ono što je interesantno, da mi svake godine zaista se taj projekat sprovede u 100% slučajeva ljudi koji konkurišu, i ono što je interesantno, da evo do sada smo imali negde oko 700 i nešto korisnika koje je iskoristilo sve mogućnosti, znači, koje pruža lokalna samouprava uz pomoć Ministarstva rudarstva i energetike, i zaista je to nešto se pokazalo kao jako dobro i siguran sam da ćemo kroz ovakvu dinamiku omogućiti našim ljudima na teritoriji opštine Smederevska Palanka i sa te strane, znači, da prosto imaju manje račune tokom zimskih perioda, u sve ono, naravno, što prati dolazak zime i kroz šta sve ljudi prođu u tom zimskom periodu. Nešto što verovatno zanima i sve sugrađane vaše jeste ulaganje u zdravstvo. To je nekako večita tema. Evo, malo pre smo razgovarali i sa ministrom Lončarom koliko se zapravo ulaže i koliko se stavlja akcenat na samo zdravstvo. Da li postoje neki planovi za neke buduće projekte kada je reč o tome?
Da, svakako, čuli ste i ministra, nikada se više nije ulagalo u zdravstvo nego u proteklih nekoliko godina i siguran sam da će ta dinamika i pratiti, da će nas pratiti naravno i u budućem periodu. Ono što je za Smederevsku Palanku svakako možda najznačajnije, a to je nastavak rekonstrukcije opšte bolnice Stefan Visoki i izgradnje novog zdravstvenog centra. Mi smo već jedno, da kažem, pre tri godine krenuli u prvu fazu, znači određene kompletan krov na opštoj bolnici, fasada, ali ono što nas očekuje u narednom periodu je svakako potpuna rekonstrukcija opšte bolnice Stefan Visoki, doma zdravlja i pratećih objekata koji će pružiti mnogo bolju zdravstvenu zaštitu i negu pacijentima nego što je to bilo do sada, tako da očekujemo taj projekat da će krenuti vrlo brzo i siguran sam da kada Smederevska Palanka dobije svoj zdravstveni centar novi, da će pre svega zaposliti nove mlade lekare i nemedicinsko osoblje, isto tako pružiti mnogo bolje mogućnosti kao zdravstveni centar nego što je to do sada bio slučaj. I još više smanjiti svakako nezaposlenost. Svakako. Koji su trenutno izazovi sa kojima se suočava vaša opština? Pa vidite, svakako da u svakodnevnom radu postoje mnogo izazova i mnogo problema koje mi nekako uspeli smo da rešavamo u hodu. Ono što ne mogu da kažem da imamo neke posebne probleme, ali svakako to su možda ti neki problemi naših sugrađana koje možda u trenutku ne možemo da rešimo, pa tražimo neke načine, tako da su to možda i najveći izazovi. Svakako da se trudimo kao lokalna samouprava, da budemo prisutni među građanima, jer prosto mi smo tu zbog njih, mi smo servis građana i siguran sam da i građani teritorije opštine Smederevska Palanka to svakako osjećaju na svakom koraku. Mislim da idemo dobrim putem, da jednostavno opet kažem ono kroz šta smo mi prošli proteklih nekoliko godina je zaista jedan težak period oporavka Smederevske Palanke, ali sam siguran da su ta vremena daleko iza nas i da ono što nas čeka u budućnosti, opet se vraćam na to, je svakako potpuno drugačiji život u tako malim mestima kao što je Smederevska Palanka, znači da nisu sva mesta poput velike gradova, da može da se živi u malom gradu, da i mali gradovi se sređuju, jer odakle god da krenete vidite sami da čitava Srbija se radi i gradi i tako i kod nas, tako da, potpuno se menja slika i Srbije i generalno života u našoj zemlji. Nešto što ne mogu da vas ne pitam jeste turizam u Smederevskoj Palanci. Vi ste napomenuli banju. Šta još ima značajno? Spomenuli ste i neke događaje u narednom periodu. Da, svakako da je turizam nešto što je primarno i čime se bavimo i bavit ćemo se u narednom periodu. Sem banje Palanački seljak, postoji jezero Kudreč koje je nama zaista biser grada. To je mesto gde se od proleća do kasne jeseni okuplja veliki broj naših Palančana. Jedno onako, da kažem, relaksirajuće mesto za sve ljude koje vole prirodu. To su dve bitne stvari koje će se raditi u narednom periodu, znači banja Palanački seljak i jezero Kudreč. I ono što se trenutno dešava je svakako manifestacija Kulturno leto, koja traje već drugu godinu za redom. Mi smo prošle godine pokrenuli tu manifestaciju uz pomoć Kancelarije za kulturu predsednika Republike, uz nesebičnu pomoć države, da jednostavno se u Smederevskoj Palanci desi da građani mogu da u svom gradu gledaju sve ono što mogu da vidi u velikim gradovima poput Beograda, konkretno mislim na pozorišne predstave, na sve te manifestacije, tako da smo jednostavno hteli da decentralizujemo kulturu, znači da je vratimo u manja mesta, da ljudi ne moraju da putuju i da idu, nego da sve to mogu već da imaju u svom rodnom gradu. Tako da ove godine manifestacija je počela pre mesec dana, trajaće do kraja avgusta, svakog vikenda imamo razne događaje, manifestacije, pozorišne predstave, književne večeri i evo ja vas pozivam, obzirom da nikad niste bili u Smederevskoj Palanci, da dođete već sad u ponedeljak, 12. je dečiji dan, ceo dan imamo... I ja da dođem u ponedeljak. Pa možete da dođete u ponedeljak, ali... Tako izvodim, kao djet. Ne, mislim, možete da dođete u ponedeljak svakako, ali možete da dođete i do kraja mjeseca da vidite kako to izgleda. Ono što je, opet da kažem, za nas bitno je da smo uspeli da građanima Smederevske Palanke priuštimo sve ono što do sada nisu mogli da vide i
ono što nas čini zadovoljnim je svakako da je odjek kod samih građana pozitivan i da je Smederevska Palanka u ovom trenutku zaista centar kulture. Eto, govorimo konstantno o samom unapređenju vaše opštine. Da li se možda povećao i broj ljudi koji su se možda vratili u Smederevsku Palanku, broj građana koji... Pa, znate kako, mi u protekle 4 godine ne samo da nam se povećao broj mladih ljudi koji su se vratili, opet kažem, i dovođenje stranog investitora je bio jedan od razloga za to, ali svakako da sem ljudi koji su se vratili, nama se u protekle 3 godine ne mnogo, ali povećava i broj novorođenih beba na teritoriji naše opštine. Tako da nam je to posebno zadovoljstvo sa te strane, obzirom da kažem da zaista odvajamo neka dodatna sredstva da budemo tu kao vetar u leđa mladim bračnim parovima. I da, svakako ljudi koji su nekada radili čak i iz inostranstva, imamo mlade ljude koji se vraćaju u Smederevsku Palanku, imamo čak i velike mesne zajednice, seoske mesne zajednice gde se ljudi vraćaju i otvaraju neke svoje manje biznise, pogotovo ljudi koji su u inostranstvu, imamo sela gde su ljudi godinama već i možda 2-3 generacije koje žive u inostranstvu, koje su rešile sad da se vrate i da nastave život u Srbiji. Tako da imamo slučajeva, znači, koje se vraćaju iz inostranstva, imamo slučajeva koji se vraćaju svakako iz većih gradova iz Srbije, tako da pozitivan nam je nekako taj skor u ovom trenutku i siguran sam da će se tako i nastaviti. Spomenuli smo malo čas i turizam, Banju, jezero. Koliko je zapravo povećan broj turista koji posećuju vašu opštinu? Pa, svakako da je ono kroz što smo prošli kad je bila korona potpuno promenila prosto svest građana o tome da je zaista naša Srbija prelepa i da je postojalo bezbroj mesta za koje ljudi nisu ni znali da postoje. Tako isto i slučaj Smederevske Palanke i našeg jezera Kudreč. Eto, kažemo, od te korone smo nekako postali prepoznati na toj turističkoj mapi i da, svake godine se povećava broj turista. Evo, mi smo juče imali slučaj da nam je jedna, da kažem, grupa mladih ljudi koja putuje Evropom svratila u centar grada, njih 20-ak iz Grčke su, eto, sasvim slučajno svratili u centar grada i naravno nakon toga obišli jezero Kudreč, tako da kažem, vraćamo se polako, ali sigurno na tu mapu turističkih gradova. Nije to lako, nije lako iz prostog razloga što zaista treba dosta ulaganja u turizam, treba taj turizam naravno i negovati. Nakon tih ulaganja treba se baviti turizmom, ali opet kažem, period kroz koji smo prošli nam je onemogućio neke stvari da se konkretno bavimo turizmom, ali evo sad smo već spremni i kao lokalna samouprava, naravno i imamo sve kapacitete da taj turizam polako vraćamo na mesto gde je nekad bio. Ako se ne varam, nedavno je pokrenut socijalni program koji za cilj ima podršku ugroženim kategorijama stanovništva. Čemu se zapravo to radi? Pa, kako da vam kažem, to je zaista onako, mislim, taj deo socijalnog programa koji mi sprovodimo je ništa novo za nas. Mi se zaista trudimo da pogotovo ljudima koji su te kategorije pomažemo na svaki mogući način i tu smo zaista dosta prisutni, naravno i kroz centar za socijalni rad i kroz sve te mere koje sam centar donosi, da mi kao lokalna samouprava budemo prisutni. Mislim da je to prosto naša dužnost i jednostavno svaki građanin teritorije opštine Smederevska Palanka nam je podjednako bitan, da li je on korisnik centra za socijalni rad ili nije, ali svakako da prioritet imaju ljudi koji su uglavnom korisnici centra, znači to su ljudi sa gotovo 100% ljudi je sa problemima, da li su ti problemi veliki ili mali, ali u svakom slučaju bavimo se njima i ono što mogu da kažem da smo uspeli da smanjimo taj broj korisnika kroz mere koje donosimo i siguran sam da su i građani zadovoljni sa te strane, pogotovo, kažem, korisnici
centra za socijalni rad koji koristi bilo kakvu pomoć, da li je to pomoć centra ili je to pomoć lokalne samouprave, ali naravno da se bavimo, to je nešto što prosto, mislim, je naša dužnost. Nikola, za kraj samo da se osvrnemo na jednu malo vedriju temu. To jeste, ja volim kada nam dođu gosti iz raznih opština da ih pitam koja su to mesta koje ja trebam u toku jednog dana da posetim u njihovoj opštini, da mi oni kažu. Pa da li mi možete reći šta ja treba da posetim u Smederevskoj Palanci kada dođu? Svakako, obećali ste da dođete. Hoću, i ono što je bitno da vidite je, naravno, je centar grada Smederevske Palanke, jezero Kudrić, banja Palanački Seljak, i ono što morate da vidite je svakako manastir Pinosava, jer je to nešto što zaista krasi sa te strane i našu opštinu i ceo taj podunavski kraj. Manastir Pinosava je manastir iz 14. veka. Naš otac Petar, iguman manastira, je čovek koji je proteklih nekoliko godina potpuno promenio pre svega izgled manastira. Država Srbija i vlada Republike Srbije ulaže u konak i u izgradnju novih konaka. I eto, to su možda četiri ključne stvari za prvi dolazak u Smederevsku Palanku. Eto, hvala vam, obećavam da ću doći. Gospodine Nikola, hvala vam i što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala vama.